te gubi, al možda je tako bolje. Gubim te, znam da te gubi, al možda je tako bolje. Potražit ću oči nešto zelenije, potražit ću srce nešto iskrenije, potražit ću ženu koja ume moju mladost da razume. Potražit ću oči nešto zelenije, potražit ću srce nešto iskrenije, potražit ću ženu koja ume moju mladost da razume. Se gasi, hladan si kao stena, uje mi lako da odem, a drugog izbora nema. Nije mi lako da odem, a drugog izbora nema. Potražit ću oči nešto zelenije, potražit ću srce nešto iskrenije, potražit ću ženu koja ume moju mladost da razume. Potražit ću oči nešto zelenije, potražit ću srce nešto iskrenije, potražit ću ženu koja ume moju mladost da razume. Svako proleće novo, ranit će dušu moju, zbog tebe, samo zbog tebe, zavolem zelenu boju. Zbog tebe, samo zbog tebe, zavolem zelenu boju. Potražit ću oči nešto zelenije, potražit ću srce nešto iskrenije, potražit ću ženu koja ume moju mladost da razume. Potražit ću oči nešto zelenije, potražit ću srce nešto iskrenije, potražit ću ženu koja ume moju mladost da razume. Dame i gospodo, dobroveče i dobrodošli u 104. izdanje vaše omiljene emisije, emisije koja nosi naziv Ispuni mi želju. Ovu emisiju možete ekskluzivno pratiti svake srede uživo od 20:30 i plus tri reprizna termina četvrtkom od 14:00 i nedeljom i ponedeljkom od 13:00. I u večerašnje izdanje uvela nas je grupa Asterix 014. Momci, dobroveče, dobro mi došli. Sjajno raspoloženi kao i uvek. A naravno, na samom startu ja ću se zahvaliti i ljudima koji brinu o mom izgledu, tačnije sponzorima koji su tu svake srede uz mene. Frizerski studio Ambo Ars, zatim frizerski studio Marijana iz Inđije koji se nalazi u ulici Jug Bogdana, zatim Kaliopi, onda je tu i butik A&A koji se nalazi u tržnom centru Piramida Novi Beograd, pa zatim kozmetički studio Emma u Inđiji u Žutoj zgradi. Dakle, puno sponzora i puno sjajnih prijatelja koji su ovdje sa nama. Ali ono što je najbitnije, vi, poštovani prijatelji i poštovana publiko, koja nas toliko volite, toliko uživate uz ovu emisiju, pre svega u gostima koji pevaju upravo u emisiji Ispuni mi želju. Stoga i večeras tri sjajna gosta. Dve prelepe, fantastične dame i jedan gospodin, jedna faca i odličan pevač. U svakom slučaju, zagarantovano dobar provod i večeras u emisiji Ispuni mi želju i pre svega kroz program naše televizije. Naravno, dame imaju prednost, pa ćemo iskoristiti priliku da prvo najavimo Tamaru Milutinović.
Tamara, lepša nego ikad, dobro mi došla. Lepša Niko, hvala moram na komplementu. Eto, mene opet kod tebe. Sa velikim zadovoljstvom. Hvala ti na pozivu, znaš da si ja uvek rado da zovem tvoj poziv. Da, zapravo kad god te pozovem ti uvek kažeš za tebe, za tvoju emisiju, za tvoju televiziju sam uvek tu. Tako je, tako je. Sjajno izgledaš. Hvala ti puno. Zadovoljna posla ima? Zadovoljna kao nikad pre. Biće puno iznenađenja, uskoro pričat ćemo u večerašnjoj emisiji. Tako je. Tako da očekujte neočekivano. Bravo. Jedan aplauz za Tamaru. Tamara, izvoli. Može samo mikrofon slobodno kod mene. Bravo. Druga dama, naravno ne po prvi put u moje emisije, ali prepuna obaveza ovih dana, dobro i sa razlogom. Ne samo što ima dosta nastupa, nego je tu bilo nekih dosta televizijskih pojavljivanja i jedan reality iza nje. Dakle, svašta nešto se dešava kod naše Sanele. Hajmo aplauzi za Sanelu. Sanela, dobroveče. Dobroveče, Mirko. Koliko poljubaca, da. Od ovako divnih dama. Da. Evo da pozdravim sve gledalce, ove kolege u studiju, koleginicu i tako, eto, to je to. Sva si mi nešto vrcava u spidu. Jo, jesam, da. Danas je dan de. Pa, ja ne bih rekao da je to samo danas, nego poslednjih nekih dva meseca sigurno. Pa poslednjih, tako, jeste, dva meseca. Ti sve pratiš. Bolje znaš od mene. Vodim ja računa, da. Sjajno izgledaš, moram i tebe da pohvalim. Iako zaista dosta obaveza imaš, umor se ne vidi na tvom licu. Ne, sve smo prekrili korektorima. Sva sreća, šminka nam je super i tako. Ma, odlično izgledate i Tamara i ti. Pričat ćemo kroz emisiju i onom što ti se dogodilo, naravno, o tom realitiju. Pričat ćemo onom što planiraš, o spotu koji je vrlo aktuelan, koji smo premijerno predstavili u ovoj emisiji. Tako je, tako je. To je. I pevamo uživo. Naravno, naravno, tu smo. Sanela, izvoli. Hvala puno. Može aplauz i za Sanelu, naravno. I treći, ali ni manje drugačiji od ove dve dame, osim što je gospodin, ali podjednako bitan u ovoj emisiji, moj veliki drugi prijatelj Crni. I za njega jedan aplauz. Gde si, druže, dobro mi došao. Evo mikrofon za tebe. Dobro večer svima, bolje te našao, prijatelju, stari poznanici. Naravno, pozdrav i dvema lepim damama, koleginicama i svim gledalcima širom sveta koji nas prate. Tako kako je, Mirka, nisi dobro vidio, garderobica sve. Garderobica je tu, ga imam tako sjajne goste, moram i ja ovako lepo se dotirati. Da si spremio se, čim si rekao, dve koleginice dolaze, znao sam isto nešto biti skockano. Odlično. Crni, isto i što se tebe tiče, dijaspora onako... Taman s puta. Taman s puta. Da ti kažem, ali ne vidi se kako ona kaže. Ne. Ma dobro ste mi raspoloženi sva troje, to je najbitnije. Kad se dobro prođe... A vidim, pa da, džepovi su. Manje. Pa vidim ja da... Da, dobro. Pesma koja je zaista još uvek aktuelna, ne možemo reći da je nova, ali je poslednja koja je snimljena u tvojoj karijeri, zaista je lepo zaživela. Vrlo često je čujem i na radio stanicama. Lepo je to prošlo. Pa ja mislim čak i da smo kod tebe... Premijeru imali. Kod tebe prvi put. Pa dobro, zadovoljan sam s obzirom da još ništa nije urađeno iz spot, niti nešto posebno reklame, ali stvarno dobri komentara i evo sad sam došao iz Nemačke s nastupa dva i tražili su mi tamo, tako da to polako nek se zauka. Ali već pripremam novo sad, pred novu godinu, tako da... Biće još jedna pesma. Ali vreme je za nešto brže. Neka rumbica. Dosta je zbalada. Eto, sve znaš, neka majka. Ne sam dalje da otim. Znaš da, gde ti te informacije kupiš? Pa sva sreća, pa se ne družimo privatno. Evo, još jedno pitanje, pa ćemo se pridružiti ovim divnim damama. Dugo nije bilo marame na glavi, ali, ali pošto su fanovi i tvoja publika koja te voli i prati, tražili malo da vratiš stari styling, ti si to učinio naravno. Znaš šta, par godina ne nosim maramu, ni privatno, niti na poslu, niti na mislima i tako dalje. I sad u Nemačkoj na dva nastupa, tako bez veze došla, ako aj spoceti malo, ono stavim. I mogu ti reći da je publika bila oduševljena i u stvari komentara je bilo pa tako, ne, tako, brate. To je taj crni. U stvari, žene su našli, ono rekli, eto, navikli smo, znaš, taj, kad žene kažu, ja slušam da to, ma ispunjamo želje. Bravo. Ajde da se pridružimo onda ovim divnim damama i za Crnog jedan aplauz, molim vas. Možeš Crni slobodno između Tamare i Sanele, mislim da će biti drugače. Bija rado, da. Tako. Nekon malo promaja. Oni ti sad dođu kao obezbeđenje. Samo da me takve uvek u životu obezbeđuju. Sjajno. Dakle, poštovani prijatelji, dobro vam večer, dobrodošli. Novo premijerno izdanje emisije Ispuni mi želju od ovog trenutka. Broj telefona je otvoren za vaše pozive, muzičke želje i pitanja za moje više nego sjajne goste. Biće ovo jedno sjajno večer, pregrš dobre i kvalitetne muzike smo spremili za vas, ali vi ste ti koji određujete
i koji birate playlistu u ovoj emisiji. Dakle, još jednom da vas podsjetim, ako vam se dopada ova emisija, sutra prvi reprizni termin od 14 časova, a naredna dva u nedelju i ponedeljak od 13 časova. Ako želite sa nama da se družite i putem Facebook stranice, naše zvanične stranice, jedan like na stranici Ispuni mi želju i tamo ćete dobiti sve potrebne informacije vezano upravo za ovu emisiju. Sada ćemo da proverimo samo sa kolegama iz režije da li već imamo nekog na telefonskoj liniji. Ako ne, mi ćemo odmah da krenemo sa reči na dela, a to je muzika uživo, po čemu smo mi prepoznatljivi. Halo, dobroveče, prvo uključenje za večeras. Halo, dobroveče. Dobroveče. Ovdje je Aleksandra iz Valjeva. Aleksandra, koliko ti imaš godina? 11. Pa dobro, ti si već velika devojčica. Kako je u Valjevu večeras? Super. Super. Izvoli, slušamo te. Jedan veliki pozdrav za sve u studiju, naročito za bend, i ako može neko da otpeva pesmu Ponekad u 8 od Cece. Koju pesmu? Ponekad u 8. Ako nekad u 8, Cece. Može. Naravno da može. Evo za Valjevo odmah, Sanela, ali tako? Može. Krećemo u akciju, bravo. Sanela je tu, Asterix 014, vama dobro večer i pozovite nas. Izvolite. Hvala vama na muzičkoj želji. Naravno, još jednom pozdrav za Valjevo, je li tako, Valjevci? Da, dobro. A javite se i vi. Halo, dobroveče. Dobroveče. Srdečan pozdrav za vas. Vi ste odakle se javljate? Mi jedno mesto kod Požarevca. Jedno mesto kod Požarevca. Jedno malo mesto kod Požarevca. Kako ste nam vi večeras? Pa, odlično. Drago mi je što to čujem. Izvolite. Pored vas smo najbolji. Lepo, hvala vam. Izvolite. Evo, jedan pozdrav za tebe kao voditelja imenjaku. Hvala najviše. I ti moj imenjak. Nego kako imenjače? Pošto sam ja Mirko i ti si Mirko. Tako je. E, pozdrav za bendi i pozdrav za lepe dame i za Crnog. I za Crnog, hvala lepo. Ajde, vidimo jednu damu šta od njene reportaže nešto, šta najviše voli da mi otpeva. Naravno, nikakav problem za vas. Bitno je samo da ostanete tako dobro raspoloženi, da ostanete uz našu televiziju i pre svega uz ovu emisiju. Srdečan pozdrav za vas. Javljajte se i dalje, poštovani prijatelji. Broj telefona je istaknut na vašim ekranima. Crni, samo na kratko da se prisjetimo tvog prošlog gostovanja. I evo ti si tu, pa onako živa reč, ipak živa reč. Čuli smo se par dana nakon emitovanja premijerno ove emisije, kada si onako sa velikim oduševljenjem pohvalio i koliko je ova emisija gledana i koliko si zapravo imao komentara i poziva, ako se ne varam, najviše iz Slovenije. Evo, ovaj mikrofon je za priču. Ovaj, da. Pa
Pa jeste, da. Sećaš se i ti da je ovaj, čujemo se, ili čujemo? Da. Ja navikao ono, znaš, navikao sam da odmah tu zvuk. Ovo je se zvuk. Jeste, bilo je poziva, sećaš se i ti da i Sloveniji, začudio sam se. Ono, mislim, začudio, mislio sam da je to ovaj, ipak emisija koja tu dopira, ajde, po našim krajima ovde, ali bilo je dosta poziva iz Slovenije i bio sam baš ono iznenađen. Odlično. Gledamo se mi širom sveta, stoga uživajte večeras, naravno, uz naše društvo. Pa sada ćemo da prepustimo mikrofon, naravno, našoj Tamarici, da otpeva nešto po njenom izboru za ovo gospodine i za sve gledaoce koji su večeras uz našu TV. Tamara Milutinović, Asterix 014, upravo za sve vas koji ste večeras uz nas. Izvolite. Ajde, da vam nešto veselo. Hvala lepo. Soka do zapada, mene tuga napada, srce se zbog tebe rasvada. Ja sam na korak do dna i gubim tlo pod nogama, opet si me srećo prodala. Tebi je život dao sve, a tebi to malo je ljubav iza nas, kasno je i tako. Naše propalo, ništa nam nije ostalo. Od Seljeva do Svemira, sve me sada nervira. Jedno ti i ja, sad smo peto sveta dva, opet si me srećo izdala. Tebi je život dao sve, a tebi i to malo je ljubav iza nas. Kasno je i tako malo po malo, sve je naše propalo, ništa nam nije ostalo. Ništa nam nije ostalo. Bravo, bravo Tamara, bravo momci. Lepo. Moram priznati, verujem da ćete se i vi složiti sa mnom, ovo je jedna od pesama koje se sad u posljednje vreme najčešće peva, kako na nastupima, tako i po televizijskim emisijama. Aleksandra Prijović, je li tako? Jako veliki hit, evo ovom prilikom ako nas Prija gleda, jedan sigurno veliki poljubac za nju. Mašemo je. Ovo je stvarno jako veliki hit i ja iz pouzdanih izvora znam da sprema još jedan duplo bolji. Je li tako? Da. Pa dobro, s nestrpljenjem očekujemo i tvoju pesmu, Tamara. Uskoro, evo ja imam priliku da kažem sada da je u nedelju premijera pesme na prvoj i nadam se da će se svideti gledocima. Ja verujem da hoće. Veliko iznenađenje. Nećemo da otkrivamo ništa. Nisam sama, pravi se duet, tako da... Kada si ti u pitanju, uvek neka iznenađenja, dobro. Pa da, tako smo navikli. pa zato i kažem. Samo ćemo da provjerimo sada da li imamo nekog na telefonskoj liniji. Halo, dobro večer. Dobro večer, ovde je frizer Mišel iz Zemuna. Pa naš redovan gledalac Mišel, frizer iz Zemuna. Naravno, stvarno, najbolji ste. Hvala vam od srca. Pozdravljam prvo moje Zemunce u naselju Save Kovačić, broj 2. Drugo, dobro. Pozdravljam režiju Snešku, najlepšu damu. Dobro. Pozdravljam orkestar, divan orkestar. I pozdravljam sve gledaoce naše televizije. Hvala. Pozdravljam lepo Južnu prugu. I sa pesmom Odakle si sele. Može, naravno. Može, kako ne bi mogla ta pesma. Šmeker si svaka ti čas. Hvala vam od srca. Drago mi je što ste tako dobro raspoloženi. Ostanite dalje uz program naše televizije i pre svega uz emisiju Ispuni mi želju. Crni, hoćemo da pevamo? A odakle si lepo? Ne, nećemo tu, to ćemo malo kasnije. Hajmo nešto po tvom izboru, prosto da... Dobro. Ja se naljutio. Sve pozdravljam, a nas troje.
Nikako. Aj, slušaj, a još traži pesmu. Ja sam eto, mislila vidiš. Da mi kao dolazimo slatkišom. Pa kao da šlag, traju, šlag na točku. Još naručujem pesmu, sve. Sad će Mišel da se javi ponovo. Evo imamo još nekog na telefonskoj liniji. Verujem da će Mišel biti uporan i da će se ponovo javiti pa da ispravi tu grešku. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Poštovanje, vi ste? Vidaković Dejan. Gde si, Dejane? Stane gledat. Kako je? Evo, dobro, nije loše. Uživamo, gledamo vašu emisiju. Naravno, kako Divne drugačije. Goste. Samo imam jednu primedbu, ali to, ako možete, vaše režije kažete, malo ozvučenje nekako da našteluje, baš je puno, kao da iz kupatila se čuje zvučnik. Odzvanja puno, na televiziji. To ćemo da provarimo sa kolegama koji rade ton, ali ja mislim da je naš ton dobar, ali ajde da verujemo i vama na reč. Eto, potrudit ćemo se da proverimo o čemu se radi, a sada čujemo i neko pitanje ili muzičku želju za tebe. Muzička želja je ova, ako može Miki da otpeva nešto po njegovom izvoru. Može da otpeva Crni, a ja sam Miki, ali ja ne pevam nikako. Crni. Može ne. Može. S jednom nogom ili sa dve. Hvala puno na pozivu. Pozdrav za tebe, Dejane. Hvala ti što si se javio. Pa dobro, taman je bio i tvoj red, pa da čujemo nešto šta si pripremio za nas. Može? Pa ajde, evo. Hajde. Što se mora, nije teško. Evo, sad će Miki. Sad će Miki, samo što nije da... Isključite samo na sekund kameru. Samo na sekund da odgovorim. Hajde, Crni je tu, dobro raspoložen kao i uvek. A tu je i dobra muzika, naravno, za sve vas. Ja bi tako zaplesao. Proveli smo leto, zajedno smo bili, šetali kraj mora i sanjali snove, a more ko more. Nemino i plavo, kao kosa tvoja, kao oči tvoje, amore ko more. Nemino i plavo, kao kosa tvoja, kao oči tvoje. Zameni za leto, pa proklinje more.
leto. Evo već je jesen, a tebe još nema. Sigurno si negde novu ljubav svela, a ja si u jesen, za meni za leto. Pa proklinje more i to dužno leto. Pa proklinje more i to tužno leto. Bravo, kakav aplauz za Crnog, Boga mi, baš si nas onako raznežio. Ma ne, ma ne. Imamo nekog na vezi, ako se ne varam, Mišel, pa da ispravi svoju nenamernu... Ko mi pije vodu? Izvoli, mi šta ste, Mirko? Mišel, čujemo se. Izvoli, brate. Pa, kako mi goste nisi pozdravio? Pozdravio si Južnu prugu, pa Snežu, pa Ben. Južnu prugu, da, ali Južnu prugu, to je znači od Beograda do Niša. To smo shvatili, jako dobro znamo, da, ali prosto goste si zaboravio da pozdraviš. Drugo, Mirko. Samo nastavite tako, najbolji ste zaista. Hvala lepo, pozdrav Mišel za tebe, evo, za Mišela, aplauz. Nek si nam se ti javio, dobro, lepo, ovo nama ide, jel tako? Ja mislim ovo pije vodicu ovako, pa... Zato uživa. Mi pozdravljamo Mišela. Tako je, zato... Zato mi pozdravljamo Mišela. Mi svi odavde iz studija pozdravljamo Mišel tebe i hvala tebi puno što nas gledaš svake srede. Sanela, evo mikrofon za priču je tu, reality jedan iza tebe. Kako je to iskustvo, koliko ti je pomoglo, odmoglo? Pa to je zaista jedno veliko iskustvo, iako sam ja boravila na imanju, na farmi 11 dana, svašta sam ja tu čula, videla, naučila i meni je stvarno to puno mi je značilo i to je jako jedna, mislim, stvarno je lepo životno iskustvo, kako god. Dobro, ali ja poznavajući tebe privatno, Boga mi sam više očekivao tebe. Nekako si mi je bila... Eto, vidiš, ti si stvarno slobodna da mi malo iskritikuješ. Šta se dogodilo sa Sanelom tamo? Pa ne znam, ja jako volim da se šalim, ali ne baš kako bih podcenjivala druge. Nekako moje šale su malo drugačije, a to tamo nekako nije dobro došlo i nije dobro prošlo. Nije interesantno. Tako da, eto, ja sam već posle 11 dana došla kući. Ali si zato dobrodošla ovde u studiju naše televizije. Hvala puno, Mirko. Halo, dobroveče. Dobroveče. Halo, dobroveče. Poštovanje, vi ste? Zoran, Crni. Zoran, je li tako? Da. Odakle se javljate, Zorane? Iz Leskovca. Iz Leskovca, kako je večeras u Leskovcu? Prelepo. Dobro, izvolite, slušamo vas. Htio bih da pozdravim sve vaše goste. Hvala lepo. Hvala. I vas. Hvala. I vaš orkestar. Hvala vam puno. Izvolite neka muzička želja za vas. Od Crnog, Moj dil bere, ako može od Safeta Tisuća. O, kako dobar izbor. Može, može. Može, naravno. Pozdrav, hvala. Pozdrav za vas i za sve u Leskovcu koji nas gledaju. Ovde pevam. Ovde pevam. Ne, ovde pričaš, ovde pevam. Tako je. Pozdrav, šalim se, pozdrav veliki za sve gledalce i za Leskovac. Nedavno sam bio u Leskovcu. I kako je bilo? Pa bio sam na nekoj svadbi kod prijatelja i mogu ti reći onako, svidio me se gradić u nekom, ne znam kako bi sad objasnio, nekom čudnom stilu, ko sam bio preko u nekoj, ne znam... Kao da nije u Srbiji, tako? Da, majke, baš mi se dopalo. Tako da ovom prilikom poznam, verujem da i mnogi ti prijatelji gde sam bio na svadbi, čim se gleda tamo, da možda i one gledaju, veliki pozdrav za njih i za ovog gospodina što je zvao. Pa idemo... Evo, samo jedno još uključenje da neko ne čeka tako na telefonskoj liniji, pošto i večeras veliko interesovanje svih vas, a kako i ne bi bilo kada smo najgledaniji. Halo, dobroveče. Dobroveče, Mirko. Jeste, Kaja Kruševac. Sve znam na pamet, baš šta. Mi smo sad kao jedna porodica, svake srede se mi družimo. Pa Bogu, i prepodne se družim. Pa dobro, ali ja pamtim glas, Kajo, tako da svake srede se mi uveče družimo kroz ovu emisiju. Nego mene interesuje šta ste vi kuvali danas? Mogu ti kažem, pržala sam krompir, posle sam bolesna i sama sam. A dobro, ali nije onako zapekao krompir, bio lep? Bio lep. Drago mi je. Šalim se ja malo, naravno, izvolite. Ja sam 68 godina i znači nema šta očekuješ od babe. Dobro, izvolite neko pitanje, pozdrav i muzička želja za vas. Za bend, pozdravljam tvoje goste, iznenađuješ me svake srede kao i tvoj kolega
mesa prepodne u jutarnju kafu. Dobro. Pozdravljam sve u produkciji, u režiji i ako može, Dragan, to je Crni, da otpeva nešto od Miki Mećeve. Pa potrudit ćemo se tokom emisije. Kud? Kud stavih maramo večeras, pa vidiš li sad, te traže od njega, te sad... Veliko pozdrav za Kruševac. Hvala vam puno, pozdrav za Kruševac, ali ono što sad treba pevamo jeste pesma Moj Dilbere, taj veliki hit. Pesma koja nekako će uvek da živi. Ništa neću reći. Ne, nemoj. Crni je tu, izvoli. Ah.
kako to rade. Sjajni, veliki pevači. Bravo, Crni, sjajno. Moram priznati, naježili smo se. Jeste. Evo na ovoj priči. I ja isto, kad god sam ovde. Što bi mi mladi rekli, nakožila nam se ježa. Naježila mi se. Ko mi pije vodu, majku mu, i jezda je uživo emisija, ali... Evo, biće. Polako. Halo, dobroveče. Dobroveče, Mirko. Pozdrav vama i vašim gostima. Poseban pozdrav mladoj Saneli, koja me je oduševila na Farmi. Definitivno, devojka je mlada, kulturna, normalna i bolje što je poslije 11 dana izašla, jer ona je za svojih tih 11 dana pokazala jednu divnu sliku o sebi, da ima jedno kućno vaspitanje, jer ovo posle što se dešava na Farmi, izletanje u tuđe krevete, ogovaranja, smicalice, tako da je devojka spasila svoj mozak, svoju psihu, otišla je u jedan normalan svet, izašla. I sve pohvale za nju, divna je bila, lepo peva. Hvala vam puno, hvala puno, veliki pozdrav za vas. Nemoj da žališ što si izašla posle 11 dana, jer tako normalnim ljudima tamo nije ni mesto. Evo i gospodin Dragan zna, on je ostao bio na nekoj tamo farmi 30 dana, pa je i on spasio svoju dušu i izašao na vreme. Dobro, samo da skratimo malo priču o tom realitiju, pošto prosto ne bi to mogu. Samo da se nadolažem, da je devojka divna i da je, pošto ste vi pomenuli realiti, ja to ne bih ni pominjala, nego jednostavno devojka je divna, kulturna, pametna, normalna. Hvala vam puno, još jedan veliki pozdrav za vas. I neka samo nastavi tako da drži do sebe, jer to je najvažnije, držati do sebe, ne dati na sebe. I devojčice, draga moja, jednu pesmu od tebe, pa koju god bilo. Može, veliki pozdrav još jednom. Pozdrav za vas, uživajte dalje s našu emisiju, naš program. Prijetno. Dragane, hteo si da se nadovežeš samo? Ma ne, hteo sam onako, samo upadiću ono šala da bude na račun, pa svi normalni izađu iz ti realitija negde 15-20 dana. To je ono plafon, znaš. Eto, a Mirko mi zamer. Pa i meni su zamerili, pa te što još nisi i tako dalje. Zapravo ti ja nisam zamerio što si ostala toliko kratko, nego možda što na najbolji mogući način ljudi koji te ne poznaju privatno nisu mogli da te u... Ne, ne, zna se šta se očekuje tamo. Ne, meni su zaista ovako puno ljudi iz moje okoline kao, Sanela, gde su one tvoje šale, gde je ono kad se mi stvarno zezamo, gde je ono, onaj tvoj humor, ja kažem, ljudi, ja stvarno... Ostao kod kuće. Ostao je kod kuće, da, baš. Kad bi samo imao minut, dva, rekao bi i voleo bi da ubacim tako jedno, dve, tri rečenice, ali znaš kako, ovo je muzička emisija, pa da ne kvarimo srće, znaš. Tako je, ali... Ako bude prilike, imam jedan lep odgovor. Ne sumnjam ja u tebe, ti uvek tih lepih odgovora imaš. Da, da sve se vuče. Da, dobro. Samo da proverimo da li imamo još nekog na telefonskoj liniji, a ako imamo, hajde da čujemo ko nam se sada javlja. Halo, dobroveče. Dobroveče. Alo. Dobroveče, vi ste, odakle se javljate? Dimitrije. Dimitrije, koliko ti imaš godina? Da li nas čuješ? Dimitrije? Ništa, hajde da kole... Čujemo. E, čujemo se. Odakle se javljaš? Imam 9 godina iz Niša zovem. Hajde da čujemo tvoju muzičku želju, pošto izgleda da nam veze nisu najsjajnije ovoga puta. Dakle, tvoja muzička želja je? Hoću da čujem... Pesmu Žal. Žal, bit će nešto kasnije. Hvala tebi puno. Pozdrav za tebe i za sve koji su večeras uz naš program i pre svega koji nas gledaju u Nišu. Drago mi je što si se javio. A vama, ako ste se ovog trenutka uključili, poželit ću dobroveče i dobrodošlicu. U toku je emisija Ispuni mi želju, koju ekskluzivno pratite u okviru naše televizije. Crni, Tamara i Sanela večeras pevaju za vas. Naravno, grupa Asterix, kao i svake srede, ovde već stalna postavka. To su moji cvetići, ukrasi ovde u okviru scenografije. Dobro. Tamara, pevamo? Pevamo, naravno. Pevamo, naravno. Tako je, uvek smo tu zarad dobrog raspoloženja i dobre pesme i dobre muzike. Momci, Tamara, izvolite. Noćas u mojoj beloj sobi, u igri se gdje tražite, prase me krevet svuda žele.
žulja i zato dođi molim te jer ne tire ne ne tire neću da budem ko mašina nek boli bol nek peče žal ali kad neću biti sam baš me briga da li sve neću da se kontroliše noće su tami moje sobe svetlo si mi ti prsti po mome telu drobe i zato dođi, dođi mi jer ne i ne ne, ne i ne neću da budem ko mašina nek boli bol nek peče žal ali kad neću biti sva baš me briga da li sve neću da se kontroliše jer ne i ne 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 i ne neću da budem ko mašina nek boli bol nek peče žal ali kad neću biti sva i baš me briga da li sve neću da se kontroliše lepo, boga mi lepo, Tamarice, ti si nas baš onako razdrmala sada u ovom trenutku. Srni, sviđa mi se ti tvoji pokreti i ta koreografija. Znam da si vežbao dugo za ovu emisiju. Mi smo, prema što smo ušli ovde, ona i ja smo došli na sat vremena ranije i ovih 4,5 sekunde smo vežbali 2 sata. Vidao sam ja i Lokicu koja je vas tu pripremala. Tako da, mislim... Ide to vama. Da mi ide od ruke to. Svake emisije dođemo sat vremena. Da, i vežbamo. I uvek imamo te 2 sekunde, te budalaške. Volim što ste tako profesionalci. Drago mi je zbog vas dvoje, a dvoje su se tako i smuvali. Nego samo da vidim da li neko treba da nam se javi, sad čije da čujem. Halo, dobro večer. Hajde, samo malo tiše, dragi moji gosti, gospodine Crni, ako možemo da čujemo što vam je Kruševac na vezi. Vi ste odakle se javljate? Zovem iz Lazarevog grada Kruševca. Izvolite da vas čujemo vašu muzičku želju. Prvo da pozdravim vaše gošće i gosta. Fenomenalni su. Pozdrav za bend i pozdrav tebe kao voditelja. Hvala lepo. Sa vam je Sale. Za malo da se ne predstavim. Da li može Dejo, Dejo, Dejane? Koju želite muzičku želju? Dejo, Dejo, Dejane. Dejo se zove. Pa eto, potrudit ćemo se ako stignemo do kraja emisije. A ako ne, bit će nešto kao zamena te vaše muzičke želje. Hvala vama na javljanju, Sanela. Za gospođu koja se javila malo čas i koja te toliko nahvalila i udelila sjajne komplimente. Evo, mi smo se već sve dogovorili. Jel' tako? Možemo da počnemo. Može, naravno, izvolite. Hajde. Ciganka, tebi bit ću ja, sad idjet će svi, što volimo svi. Bela ciganka, tebi bit ću ja, sad idjet će svi, što volimo svi.
tebi bit ću ja, došao ću te, ali nikada ne žalim, nema ciganka. Tebi bit ću ja, sad vidit će svi što volimo se mi. Kao i uvek, vatrena, sjajno. Dobar. Mi smo se svi razigrali ovdje. O, nema, sad više ne stajemo. Ja naučio da igram. Ajca nije počeo da se raskopčava. Okolo me dugme, a nova košlja, Maja, ne šio dobro? Nema, nema to više. Ali dobro, dobro ti stoji, moram priznati, sjajno, sjajno. Da bi reč rekao. Stanela, svaka čast, energija, hvala. To je ono nešto po čemu si ti prepoznatljiva. Hvala. Pa ajde već kada smo pomenuli te tvoje žive nastupe gde gori od dobrog raspoloženja i sjajne atmosfere, Fancy kafana i dalje aktualno. Pa to je standardna subota. Tri godine, kafana. Ako se ne varam. Pa jeste, da, sada već tri godine, ja sam subotom tamo. Subotom pune tri godine. Da, zaista, jesu, evo, jesu. Jedan aplauz, hvala, to zavređuje, jedan aplauz, bravo. Da, pozdravljam našeg prijatelja. Tako je, našeg prijatelja bracu i naravno gledamo se, to je već. To je već tri dana. Tako, da. Ima li još... Subota rezervisana za... Jeste, jeste. Veliki stol u Fancy kafani. Stol, sve gotovo. Rezervisano, dolazimo, se družimo. Naravno, ne, Tamara, nigde bez tebe, nikako. Tebe, Tamara, nigde. Sjajno. Nikad. Sanela, još neki nastup, treba li nešto da najavimo? Kada smo ne, ovo je sada sve već ovako privatnog tipa i to nećemo sada baš da najavljamo. Dobro. Halo, dobro večer. Da li imamo nekog na telefonskoj liniji ko želi da se druži sa nama i da čujemo vašu muzičku želju? Dobro večer, dobrodošli. Ako nije problem da nas slušate putem telefonske slušalice, a vaš TV prijemnik da smanjite, još jednom da pokušamo. Halo, dobroveče. Ne. Dobro. Hajde, kada smo već u ovako dobrom raspoloženju, dobrom ritmu, da nastavimo, ali u jednom miksu. Svo troje, strofa, refren, nešto dobro, veselo, žestoko za sve gledalce. Može? Kako da ne? Može. Izvolite. Tamara, Sanela, Crni i Asterix 014. Izvolite. Vrti život, ko se bere skru, tebi treba žena kao jup, da te ugreje, da ti nasmeje, da ti bude, da ti, da ti bude, da ti bude i žena i drug. A gde šuriš, ma to bre, a gde šuriš, najbolje ti godine, a gde šuriš, šta ćeš noćas na polju, sedi gde si, zato jesi, sedi ljubi najbolju. Oh, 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 hey.
troši i trošit će nas još. Daj bre ostani, sa mnom ostani, da ti bude, da ti, da ti bude, da ti budem i žena i drug. Gde žuriš, a gde žuriš, pa to bre, a gde žuriš, najbolje ti godine, a gde žuriš, šta ćeš noćas na polju, sedi gde si, zato jesi, sedi ljubi najbolju, sedi gde si, zato jesi, sedi ljubi najbolju. Sam dušo, dužan i sam, mislim na tebe i noć i dan. Dugo sam svoju u čašu slio, želio tebe s drugima bio. Dugo sam svoju u čašu slio, želio tebe s drugima bio. Ću čaša pomoći ako treba, samo da si pijem srećna do neba. A ja zatražit ću od života malo, sve što želim u čašu bi stalo. Srećna do neba, a ja zatražit ću od života malo, sve što želim u čašu bi stalo. Sto ću čaša pomiti ako treba, samo da si ti srećna do neba, a ja zatražit ću od života malo, sve što želim u čašu bi stalo. Nikad ne gubim, a novi je početak.
živi život svoj i ja ću kako sam. Sve me lijepo veže za tebe, kako ne bi sve me lijepo veže za tebe. Pitaju me, pitaju, ko je žena ta? Ko je žena mog života, moja sudbina? Života moja sudbina. Lud bi bio kad bi krio da samo si ti, moja ljubav o kojoj se mora pričati. Moja ljubav o kojoj se mora pričati. Pitaju me, pitaju, ko je žena ta? Ko je žena moj života, moja sudbina? Pitaju me, pitaju, ko je žena ta? Ko je žena moj života, moja sudbina. Ne zalivaj svoju sreću suzama, do kraja priče o nama, o nama, priče o nama. Ostavi mi drugove, drugove za kumove, neka ti je prokleto sve što mi je oteto. Ostavi mi drugove, drugove za kumove, neka ti je prokleto sve što mi je oteto. Drugove sa kumove, neka ti je prokleto sve što mi je oteto. Ostavi mi drugove, drugove sa kumove, neka ti je prokleto sve što mi je oteto.